Drži, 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 se vraća. Ajde. 3, 4, usisali, ali ovaj... Nije baš. Dobro, ovo mora da se obriše, nije samo da se usisi. Ovo je masno, pa ćemo uzeti neke krpe i ovaj, to ćemo da pobrišemo i sve ovo gore i tako dalje. Ovo je 300, pobrišemo se. Mi vam nismo rekli, nama tu prolaze cevi od grejanja. Da, da. Jer mi smo se tu živeli dok lift nije postojao. Tipli do ovog. Da, da. Obe sam stavio. Sve ti sam stavio. Ne, ne. I one nabodne tiple. Što bi rekao pokojni Milanče, da ga stežeš toliko, pa ne vuče to kola. Čovjek u pravu. Ja i taj bi se čovjek razumeli. Ja bi se razumeo sa svima. Znam, samo ja sam problem, ja sam. Uvek sam ja problematičan. Da, pa ne, u redu je. Ma, vidi. Neprilagođen. Ma, vidi. Bio je film Neprilagođen. Da. Milena Dravić. Sad gde ja da ga zašrafim? E tu. Pa da je tu. Tu, tu. Tu su se ovi izvukli, vidiš. Kaže Igor, to je taj zvuk. Kad udari, to je to. Dobar je. E, daj mi jednu kočnicu za prateći. Moraš da guraš, ne mogu ja da... Ne mogu, neću preko betona. Oštetit ćemo, moraš da ga ubacuješ. E, ili ajde da zategnemo ovo na kabinu, stani. Ajde da zategnemo ovo na kabinu ovde gore, pa će ga on držati na kabini. Ajde samo dođi. Pazi da dođi. E? Čuj. Kadar sam. I ovo će da mi ovako zajebe sa tu. Čuj. Ovo ne može da će smaknut. Odnosno ovaj. Da ne budu u osi. Povući ćete ga na drugu stranu, mada ćeš imati još jedan ovakav dolar na kabini. S donje strane. Ajde, vidi, raspod. Pa celo ga spustiš? Ne, celo ga. Ne znam, ne vidim dole to. Pisalo je? Da. Mislim, morat ćemo sići da vidimo ovaj kontakt. Pa, morat ćemo, naravno. Da, to je dobro, to ga zahefta i ništa. Ne, nego što ćemo vraćati onda. Ajde. I ponovo žuljati.
Pa kako ga vidi? Pa baci pogled. Ajde, vidi ti, ajde pridrži ti pa ću ja da siđem. Aj, šta? Pa ne znam da vidim, otko za mene ne vidim jebi ga. Čekaj, možda mogu je davati. Žoko da vidim. Ma ja ovak vidim, ajde, ili ću ja ti će. Daj siđi ti pa kaži dok. Ajde, daj ti ključ, pa ne vidim ključ. Šta? U jaknim. Da. Baš da ga spustim još ili da ga vrati? A treba će nam još na kabini. Ajde. Ajde. Neću. Hoćeš ti na kabinu da ga zakačiš u kopču? Gore da mu napravim omču. Ne, ne, da ga ubaciš u kopču. Hoću. Aj, samo pazi da se ne pokide kabelom. Aj. Ajde. A, gotovo. Gotovo, zvonilo je. Samo ga uvuci u levo i to je to. E, ništa više. Ništa više. Sad stoji sam, jel? Sad to ga je. Iseče me. Iseče me. Uplašio si me. Ti mene si uplašio. I sebe si. Šta kažeš, kao i ovaj, a? Dužina duži je za metar u duplo, kako je, bukvalno kraj, omče je za metar niže od ovoga. Što znači da tamo tu imaš poru, da ga digneš, a uvijek ovdje možemo još naš trlovat na kraju, ne? Pa nama će Orman da dođe ovdje, nama duže od ovoga ipak na kabini neće trebati. Neće, to će ti u kabini, tebi možda treba u kabini ovo, da dođe da ovo bude na početku, vamo, klem kasno da bi stiglo do kraja ovi beli, razumeš? Ili na sredini. Ili na sredini. Ali to... ovo je neka mera. Da. Da. Čekaj da vidim. Jer kad stavimo... Šta kaže? Da, mora se skrati. Povuci ga. Gde? Na gore. Mislim, popni se na kabinu, pa... U onom gore je to. Da. Podigni se gore, pa samo vodi računa za dugmiće i sve, nemoj da se, pa pusti na vreme. I nek ti jedan prst stoji na stopu uvek. Hoćeš moći? Ide. Sad gore neće da izlazi više. Znači neće da uđe gore, jebe, ti si ga zapeo za nešto, a? E, povuci ga malo u levo. Koliko? Još. U kopču? Da. Dobro. Sad ću doći. Pa ja verujem da će ovo biti malo duži nego stari. Ali? A mislim će to biti u redu. Čekaj, nemoj da se pomeraš sad samo. Mislim kabinu nemoj da pomeraš. Bojim se da ne dodirne dole. Ne, upravo. Da možeš još malo? Da. Na dole. Mogu ja, ne mogu. Ajde. Može? Ajde. Ajde, probaj još malo, ali nemoj previše. Pazi. Ajde, može. Ajde još malo. Ajde. Ali pazi, može. Može? Ajde, može. Stop. Uf. Jebi ga. Ajde, vrati ga gore. Stop. Dobro. Pa dole u podrumu. Ne. Kukao bi ja već. Da, bit će ovo okej. Ja bih rekao sam da mi ulazi dole. Ajde, piči gore. A.
gde nama treba da stoji kabina? Da li nam sad išta da ti vidiš treba sa i na kabini? Da postavimo ovo reviziju kutiju. I ništa više. I da uđemo da postavimo registarku. Stare kablove ćemo skinuti kasnije. Da, to je. Mislim, da li ima razloga da ga spuštamo dole? Da li vidiš ikakav razlog da stoji dole? Stavi ga na pol. Kao što je ovde sad stalo. A koji je razlog? Ne znam, pa ja ne mogu da se setim, zato te pitam, ako se ti sećaš. Stavljamo registar, negde da možemo da uđemo u kabinu, a da možemo i na kabinu, to bi bilo najbolje. Makar da se uvučemo u kabinu, ako slučajno nešto treba, kad razvezujemo. Nemo, za toliko ćemo ga spustiti na točak. Znači, to je... Znači, može i tu. Imamo da isečemo spoljne pozive, imamo da isečemo... To se spolja radi. Da. Imamo da isečemo u kabin, registar tablu, imamo posle toga da provučemo kabel od registar table do klem kasne, da namontiramo klem kasnu. I nemamo ništa više. Znači možda stoji bilo... Da pozicioniramo prateći kabel od ozdo na kabinu. To može i posle. Znači, bitno je šta nam treba, da li vidiš da nam treba ništa od, tako je, od sada do povezivanja Ormana da može da ide u reviziji? Ne. Ne. Ništa, nek stoji onda ovde gde. Izvolite, vi imate čast da ga isključite posle 53 godine. Poslednji put. I to je to. E, moj druže, Pajićevci. A! Eto. Idemo jednu manju nikotinsku pauzu i onda rasturamo. Pogled s moje trase. Na poštu i železničku stanicu. Gasi, je li ugašen? Jeste. Jeste ugašen. Znači, za svaki slučaj da ne bi bilo problema. Nema. A, i ako nam bude kao tamo izbio sigurno. Čekaj, novi. Platiriju. Topljive, da nabavi. Jedno, vajte. Hoćemo voditi, nećemo to koristiti. Pa, nisam siguran. A kaži mi, kad bi zakačili za taj ili uspori kroz sreba provodi, šta misliš? Pa, ne znam. Uf, to bi bilo ekstra. Ovdje može neka kurbla da se stavi, a? Da? Ima neka kurbla da se ovdje fiksira, montira? Ne, ima, to je za kad neće da siđe. E sad, da raskačinjem ovo naše. Gde mi onaj, uspravi na vašu. Skidemo ovo što smo vezivali. A šta je bio taj David Pajić? David Pajić je bio komunista. Pa znam, ali šta? Pa poginuo je 40 neke godine. Na liftu? Kod sportskog... kod sportskog centra Žumice. Na montaži, pao, kako ćemo zvati firmu? Pa kako, David Pajić? Pao na montaži sa liftu. 42. Žvabe mu namestile. Prepila. Na jednu liftu je ostavila. Skelu mu sjebali Nemci. Nemci u podpalini. Aj Bože, gore ćemo upakati. Sve zdanimo. David! Odemo tamo i sretnemo Pajića. A višku ti, a? Mislim da Pajića ti ne postoje. Šta ste se ono vas dvojica sprdali tamo? Još u biskupi? Mi? Sramo ti bilo. Znaš kako kažu, sram vas ispih bilo. Da. S tim što mene trebalo jako dugo da ukapiram šta kažem. Ja sam ispih... A šta si ono što iskao? Are you born illusion? Da. A ja sam to razumeo. Mislim, razumeo, nisam znao ni šta znači. A robore bu. A ovaj, pesma od Cher. Da. Ovej, do you believe in life after love? Da. I ovej...
Da. E, to sam ja kad sam bio mali, meni je do jube live leve bule. Aha, a kad su mali, to je u redu. A i ovo je bilo. Samo što se posle nisu slušali. Posle se ja sam zbudio. A ja sam počeo da gubim kosu, tako da nisam baš želeo samom sebi da stavim na žuru. To je neki šampus. Vidio ovo je ovdje. Aj pa dobro, to je vidio ovo ispisa. Aj, jaj, druži. Aj, jaj. Sada će znao da ćemo mi da radim. Šta bi kazao? Dobro. Gde mi je GoPro sa one gajde napolju? GoPro? GoPro. Opro, oprem dobro. Opro. Vas? Opro je sitno, znaš. Ništa, kažem. Ajde se. Stvarno? Da, opro. Von opro, imaš sitno. Evo, te ja moram učiti materski. Pa idem popodne na času. E, pa pita ženu, kako se kaže. Pita, pita šta znači, pa mi kaže neku psovku da se izbira. Ija, baš ja. Ne znam da je toliko materski da bi ti to pa, se reći. Psovke nauči. Ali to znaš, te psovke, sigurno. Prvo se psovke. Bosom nego zonjado. Šta? Bosom nego zonjado. Ne znam šta je zonjado. Jebem ti ma. O, jeste. Aj. Ali on, da. Čemo mi znati onda vratimo nazad. Što bi to vraćao? Dođu Pajčevci. Ako dođu Pajčevci, ja bih ćeo morati. Ali ko oni vraćaju? Nema, nema, on stane tu i viče cak, cak. Pa ga ti možeš kako ne. E, vadi. Ti Pajčevci. Znači, jedan koga znamo je Njari. Vadi. On se može još računati ko Pajčevac. To je zvezda kad je pala. Zvezda kad je pala? Nema više Pajčevac. Poslednji su 89, se računaju. Čak i 80. Ti to pioniramo. Još 80-te koje radi. A šta je ostavio ove vele? Ovo radilište? CZ. CZ. To mu je jedino ostalo retro. Da, iz CZ. Tako mi kvala. E, ovde dioda. Ja vidiš što možeš da prečeprkaš, da izvučeš. Nemoj da čupaš, ali šta možeš da izvučeš. Jedno po jedno možda. Šta, a ovo tu zemljenje, šta je? Da otpusti ovde. Uuu, bok te vidim. Šta je? Moći reći? Sveče. Čekaj, vidim ga, vidim. Ali se ti ovaj? Ne si zamrsio. Ovo je se zamrsio. Šta je ovo je? Ovo je? Nisam izvuku. E, je li sve izašlo? Da. Šta je? Aha, ovo je. Šta je to? Uzimljenje.